Hajde vrištite malo. Da. Da, baba. Da. Ik. Da. Igu. Da. Da. Kako? Neću da vrištunjam. A ne vrištunjaš mu ni ti. Privuci ga malo sebi da se lepše vidite. Ajde. Mama. Što vikam? Igo. Ajde. Mama. Ajde. Tata. Igo. Ajde. Mama. Ajde kad doćeš da se snimaš. Ajde. Kaži nešto. Ajde. Ajde. Kako si ne? Ajde. Naljutio si ga. Ajde. Kaži. Ajde. Ab. Mama. Tata, mama, baba, šta ćeš da kažeš? Šta da kaže dete? Bl. Ajde. Samo se ljulja. Neće dete da pristane. Ajde. Igo. Digo, Nigo.